Pa jeste, te ne bi se okretao nazad na ovu, što se desilo na kraju sezone, nije bilo uspješno za nas. Ovako ćemo se već novim izazovima, to jeste Evropa. Sigurno veliki izazov ispred nas, sve nekakve te evropske utakmice, svi željno čekujemo, kako mi igrači, tako i navijači. Imam protiv jedne ekipe, Mil Sam, ja, koju ja mogu reći od ranije poznaje, jer sam tamo igrao. I ovaj, a to je jedna iskusna ekipa koja sigurno zna igrati na rezultat, ne neke prevelike kvalitete, ali ovaj, sigurno neće biti lagana utakmica. Jer je poučen prije nekih par godina sa Remalenom protivnika iz Moldavije, možda smo tad jolako shvatili, tako da nije dobro da vršiti. Možda je prednost što igramo u drugu utakmicu na Koševu, dobro našim navijačima, koji se vraćaju i bit će nekih 12 igrača.